Dobro večer svima, svim građanima opštine Petrovac na Mlavi, svim vašim gledaocima. Ja se obraćam večeras u svojstvu portparola grupe građana i mi se pitamo za opštinu Petrovac na Mlavi, Pokret poljoprivrednika Srbije. Mi smo večeras predali našu izbornu listu sa 43 kandidata i 520 potpisa. Ja pre svega želim da se zahvalim svim građanima koji su podržali našu izbornu listu, dakle njih 520. Izuzetno je bio veliki napor i velika obaveza prikupiti 520 potpisa. Mnogi su u nas sumnjali, mnogi su mislili da mi to nećemo uspjeti, međutim mi smo nekoliko dana pre roka to uspjeli i zaista svaka čast i hvala ljudima koji su nas podržali i koji su smogli hrabrosti, zna se kakva je atmosfera u našem društvu, koji su smogli hrabrosti da podrže našu izbornu listu. Narod, građani opštine Petrovac na Mlavi su pokazali da su se oslobodili straha od vlasti, pre svega od Srpske napredne stranke koji u toj vlasti najjača, čime je toliko ljudi podržalo našu listu. Dakle, mi, ukoliko sve bude u redu, trenutno je naša izborna lista i potpisi su u fazi prebrojavanja, kontrolisanje i tako dalje, ukoliko sve bude u redu, mi ćemo se na glasačkom listiću nalaziti pod brojem 5. Dakle, čista petica. Što bi se reklo, odličan pet, pet je uvek bio broj kojim su se ocenjivali najbolji učenici, pa se nadam da ćemo i mi biti najbolji na ovim izborima i biti prvi. Hvala vam. Sve do sad smo pitali, vas ćemo, s obzirom da petica nije dovoljna za dalji nastavak ove borbe, sa kim očekujete da nastavite koaliciju? Pa, koliko smo obavešteni, bit će još nekoliko, neke opozicione izborne liste su već predale, znači, svoje kandidature, neke su sada u fazi, pri kraju su predavanje svoje izborne liste, prikupljanje potpisa, tako da će biti, otprilike prema našoj proceni, bit će šarenolika situacija u Skupštini opštine Petrovac na Mlavi posle ovih izbora, tako da je širok krug onih sa kojima bismo mi mogli da sarađujemo, svakako sa vlašću takva saradnja otpada. Da, sa njima apsolutno nema saradnje, jer prosto dosta su bili na vlasti, loše su radili, mi njihov rad ocenjujemo kao izuzetno loš, nećemo dalje ništa da tvrdimo, prosto su loše radili iz našeg ugla gledano i sa Srpskom naprednom strankom apsolutno otpada svaka saradnja. Pozdravljam ih, Loftus Mediju i Braničevo, koji su uvek bile uz nas kad je bilo najteže. U samog početka pratili su sve naše akcije, peticije, proteste, i sve ono gde nam je trebala pomoć i gde nam je bila neophodna. Ja bih pozdravio pre svega naše sugrađane koji su imali hrabrosti da nam daju potpis podrške, jer je zaista bilo teško, bili su ucenjivani, bili su na mnogo načina, kako da kažem, podložni pritisku, nisu mogli, tajno su nam bukvalno davali glasove, što je, mislim, zaista tragedija da u jednoj normalnoj državi mi ne možemo normalno ni da glasamo, ni da pišemo ni peticije. Naše akcije dolaze na stup, izlazimo na stup srama, što je tragedija za jedno normalno društvo. Mi smo svojim akcijama pokazali da smo bili uvek uz narod, uvek uz građane i pokušali da animiramo sve zainteresovane da nam se priključe i pridruže. Znači, borba je zaista teška i šta još želim da napomenem. Znači, narod se ohrabrio, što je najvažnije, stao uz nas i idemo do pobjede. Znači, broj pet, ja se nadam da će narod to prepoznati, znači, u nama jednu snagu koja je zaista nadolazeća i neće biti, neće moći tek tako skloniti sa puta. Hteo bih još da kažem da smo odlučni u ovoj borbi do kraja, znači sa SNS-om nećemo imati nikakvih dodirnih tačaka, znači samo će u nama moći da vide jedan možda ne tas na vagi, ali kamenčić u cipeli sigurno. Poštovani građani ispred Petrovca na Mlavi i okolnih sela, ja sam Pantelić Ljubiša ispred Pokreta poljoprivrednika Srbije, koji smo sa Pokretom i mi se pitamo Petrovac na Mlavi udruženi. Šta da kažemo, poljoprivreda nam je na niskim granama. Inputi su nam veliki, gorivo nam je skupo, to je činjenica,
zašto se izlazi po ulicama, traktorima, nezadovoljni su poljoprivrednici, ne znam kako ćemo da opstanemo. Znači, veoma je teško, šta da kažem, zato smo i pristupili ovom pokretu da se borimo, pa valjda ćemo da uspemo u svemu tome. Za nas je ključno opstanak na ovim prostorima, da mladi ljudi ne odlaze u veće gradove, inostranstvo, da se svi zajedno okupimo oko brojnih inicijativa koje će pomoći ekonomskom prosperitetu same opštine Petrovac na Mlavi i sela u opštini Petrovac na Mlavi, koja su, da kažem, sve praznija iz godine u godinu, koja beleže odliv mladih ljudi, radno sposobnog stanovništva.